Olujno nevreme je oborilo dve bandere u Gornjoj Gušterici i struja je nestala u celom selu. Mi smo uzeli račun za struju, ima tamo broj, pozvali smo taj broj. 3-4 puta smo zvali, oni su spustili, nisu hteli da se jave. Sin je bio uporan, pozvao je ponovo, javio se neki čovek, rekao sačekaj. Sačekao, on opet spustio slušalicu nekoliko puta. Prošlo, Boga mi, jedno pola sata i više, javio se opet, neka ženska se javila, tražila podatke, tražila broj računa, ime, prezime, adresu, sve rekla je, ne brinite, izaći će na teren. Niko nije izašao. Sutradan ponovo zvao. Sin? Ništa. Samo su uzeli podatke. Ova sedmočlana porodica je morala, usled nedostatka struje, da pozajmi agregat od prijatelja. Umeđu vremenu, da li od struje, da li od agregata, da li nešto loše. Pokvario se zamrzivač, pun hrane bio. Imala sam tu, klala sam i kokoške i svinju smo klali i sok sam pravila za sina kad dođe sa hemoterapijima. Sve sam to juče bacila, sve se pokvarilo. Frižider, uključimo mi agregat, uključimo samo frižider i televizor, ne smijem da uključim hidrofor, sve vodu moramo da vadimo. Nemanja Miladinović, Slovenkin i Draganov sin, se bori sa opakom bolešću. Sin za hemoterapiju išao u selo kod rodbine tamo, tamo se kupao, tamo sam ga peglao, tamo se spremao. Trebala sam da idem i ja sa njim za Beograd. Ostala sam, ima ćerka u Niš i ona ima problem sa sluhom, imala danas i juče ima kontrolu. Morala sam da ostanem zbog decu. Planirali smo, dok smo mi u Beograd planirao muž sa ćerkom, da nađu nekog da okreće kuću, da osveže malo, dok dođe onda bude čisto, da može lakše da diše, teško mu je, ne može da, posle hemoterapije ima bolove, teško diše, ne može da se kreće. Injekcije koje smo imali, tablete, sve sam bacila. Injekcije koje prima on posle hemoterapije, te mora da sede u frižider. Miladinovići nemaju prvi put problem sa strujom, pre nekoliko godina su desetak dana bili bez nje. Ovo je treći, četvrti put što pada. Kad ga odpadnu, zadnja rupa na sviralu, kad stignu. Oni u selo došli popravili, nas samo nas isključili, toko sela nisu hteli. Bandere su tu, možda samo da se podignu bandere. Ja da kopam za bandere, niti znam, niti mogu. Suprug je bolesan, operisao dva puta srce, ne može ni onda kopa. Ne znam šta je problem. Niko nas ne obaveštava ništa. Jutro se ovaj došao do zmestanja i on je zvao. Oni su mu rekli pušim, valjda odmor na albanski. Porodica Miladinović nema priključak na vodovodnu liniju, već se vodom snabdevaju iz bunara. Mi trofaznu struju nemamo, samo monofaznu. Tako kad nestane jedna faza, mi nemamo uopšte struju. Znači 18 godina ste bez vode? 18. Mi imamo bunar ovde. Bunarsku vodu koristimo i hidrofor. Ali bez obzira što imamo taj agregat što smo uzeli, ne smemo da uključimo. Redakcija Kim Radije je povodom problema porodice Miladinović kontaktirala direktora Odeljenja javnih službi u opštini Gračanica, Vladicu Trajkovića, koji je kazao da je upoznat sa ovim slučajem te da svakodnevno apeluje na KEC da ubrza rešavanje ovog problema. Redakcija Kim Radija se elektronskom poštom obratila i Kosovskoj kompaniji za distribuciju električne energije, ali nismo dobili odgovor na pitanja da li su upoznati sa višednevnim problemom porodice Miladinović i kada će on biti rešen.